Sve neuropsihijatrijske ustanove. Pozdrav, Ološu. I za Tiršovu. Pozdrav za Ološe. E, sada bih hvala da vidim Miljanu Kulić. Idite i ljubite sad svi. Miljana. Molim. Komenzi bite. Nemoj to komenzi bite, odmah me vraća. Odmah se setiš, Zoline... Gite, žalim. Milja. Ja sam kažem, Zoline harizme. Zolinog slenga, šalim se, Darko. Ja volim i na svoj račun da se šalim i na tuđi, tako da nemoj da mi zamriš komenzi bite. Ja se uvek setim Zolanderove pite. Pite. Da, pravio mi je na ostrovu, gledali ste. E, sada, Miljana, vrlo ozbiljna tema, ti i bebica. Verujem da je jako ozbiljna. Pa, ozbiljna, ali vidjet ćeš tokom razgovora i zbog čega. Htio sam te pitam, koliko te boli, mislim, jel možeš ošte da veruješ šta je... Jel može tiše malo? Hvala, laju pozadi, Darko, pa te ne čujem. Ko, pudlice? Pa, džukele, ja bih ih nazvala džukelom. Uroš im tepa za ovih pudlice, ja ih zovem džukele. Dobro. Ajde, av, av. Dobro, slušaj, Miljana, bebice svašta nešto ispričao o tvojoj porodici, to iznosi i dalje svakodnevno. Koliko te boli to što je on za Mariju rekao da je, kako je on rekao, ober kurva, a ta ista Marija je bila tu za njega, žive u njenoj kući, branila ga od napada za drugara, od napada tvojih, od Zole, od svih živih i stvarno nekako je bila uvek tu za njega i držala njega u stranu. Darko, ako je neko idealizovao tog čoveka, idealizovala ga je moja majka. Sve najlepše je pričala ovde o njemu. Zaista je to i mislila, jer je želala da ja imam... On se predstavio i odlično je glumio kao stabilan muškarac. Ne stabilan u finansijskom smislu, nego neko ko može mene da isprati, malo smireniji od mene. Ja sam hiperaktivna... Odgovorniji, da. Upravo tako. I onda je ovde ponižavala iz inata ovim dušmanima ovde, kojima je, kada je bio prema meni najbolji, ovde bio najgori. I prozivali su ga i nazivali svakojakim imenima. A sada, kada je prema meni najgori, kada vređa moju porodicu, sada je svima njima idealan. Moja majka iz inata nije htela ovde za crnim stolom da mu priča i o deci i o svemu, što mu je pričala ispred apartmana kad su šaputali i apsolutno sve. Da ne može on, i uvek je bilo čudno, Darko, ne može on Željka da voli i šeta zajedno sa mnom, a da motkom ne možemo da ga nateramo da ode da vidi svoju decu. Pritom da laže, da je išao, pa tri dana ne bude tu, pa se vrati, pa ja pozovem, jer nisam glupa i intuicija mi je jača strana i dovoljno sam inteligentna da provalim neke stvari kad neko mulja petlja i laže, s obzirom da je sve lepo lagao u realitiju i da me je navukao da uđemo sa pričom da bi Zoru napravili ljubomornim, da je investitor, biznismen i ja sam se u tim svim lažima da bih Zori uterala da bih Zoli terala inat pogubila. On je, Darko, jako loš čovek. Gledaš, Darko, kakav je prema svojoj porodici. Šta smo drugo mogli mi da očekujemo? Moja porodica je mislila. Moja porodica je, Darko, mislila da je jednostavno on odbačen od svoje porodice. Jer je on nama prodavao priču. Da ga je otac, kao što sam rekla, posle razvoda... sa suprugom da je od tada ne razgovara sa ocem, nisu ni u kakvim odnosima, da sestre ne podržavaju to što se razvoju, što ne viđa decu i uvijek je nalazio neke izgovore. Da bih ja 2-3 meseca pred početak realitija saznala apsolutno istinu celu o njemu, o njegovoj porodici, koju neću da iznosim ovde, osim da kažem da su on divni ljudi, časni i pošteni, a da je ovo izrod. Ja ništa loše, apsolutno ništa loše nemam da kažem jedno ružno slovo o njegovoj porodici, osim da se krijući, a svi smo ga terali, i moj tata ga je molio, i moja majka, i ja da pozove svoju majku, na šta je on rekao, sve će na svoje da dođe, meni nisu čestitali rođendan. Mi smo ga i dalje ubeđivali da mu je to majka i da je on dete i da dete treba da ima poštovanja prema majci. Sutra će on da ostari kako bi se osjećao da se tako njegova deca ponašaju prema njemu. Gde je on pričao sve će na svoje da dođe, neću zato što govore za Miljanu da je ovakva, onakva, luda, bolesna, nenormalna, šta sve nije izgovorila jednom njegova majka u poruci kada je napisala njemu, mislivši da ja ne čitam
poruke, a uvek mu je telefon bio na silent ili u jastučnici i ja sam videla tu poruku. I tada sam saznala da se on čuje sa majkom krijući i da briše pozive. Zašto? Petljao je apsolutno sve, sve je lagao. Viši cilj je, kao što smo i nazvali film, zaista se ustanovilo na... Da su apsolutno svi tada bili u pravu, a mi smo, moja majka i ja, slepo verovali jednoj patološkoj lažovčini, jednom manipulatoru, jednom... To je bolest. Ja sam pitala njegovu majku, njegovog zeta, kakav problem on ima, zašto konstantno laže, zašto me laže da je bio kod dece, zašto me laže za ovo, za ono. Njegova majka mi je rekla, slušaj sine, patološki lažov. Moram da ti kažem, čekaj da te prekinem. Kako bi reagovala Miljana kada bi hipotetički saznala da se oglasila bebičina majka Slavica, da je rekla da se nikad u životu sa tobom nije čula, osim jednom kada si se ti javila na njegov telefon dok si bila u bolnici, ona zvala njega, da je srećan što je se sin konačno otarasio Kulića i da će sve što imaju sa tobom zbog svega što pričaš u zadruzi rešiti sa tobom na svoj način čim budeš izašla iz elite. Hvala. Evo, odmah ću odgovoriti. Odmah ću... Evo, verovatno aplodiraju meni, pa sad se čeka da ja nastupim, ovi elitari. Što se tiče njegove majke, samo bih poručila da smo se i tekako čule više puta, da me je zvala na silu, bila je prisiljena od strane njega, kada sam u bolnici bila, da pita kako sam. U kliničkom centru isto zvala je njega da pita za mene. Isto tako, kada je napisala poruku mojoj majici, da to jest njemu, a ja sam je pročitala, kad misliš da dođeš da vidiš decu, Minjica, mislimši, aludiravši na ćerku, plače i plače kada vidi tvoju sliku, na što sam ja zamolila majku da uzme telefon skraćenog i pozove njegovu majku. I pozove njegovu majku gde je njegova majka pričala da ne može da veruje da je takav, da ne može da... Ona hipotetički kaže da se s vama nikad u životu čula nije. I tekako se čula, Darko, i po svemu sudeći, znaš šta se dogodilo kada sam gostovala u Narod pita, kada je on došao tamo u Šimanovcima gde smo bili kod naših kućnih prijatelja, to jest kod drugarice poznanice sa plažali, smo počeli da se družimo sa tim ljudima koje smo upoznali u Crnoj Gori, kada je on izbrisao, kada mi je rekao da ide na tehnički pregled automobila, gde mu ja odmah nisam poverovala jer je muljao, petljao, uvek me je preterao da i ja idem sa njim. I gde je meni intuicija rekla da ja pozovem, to jeste da pošaljem poruku njegovoj majci u njegovo ime sa telefona drugaričinog. Ej, mama, kad sam bio kući, da li sam zaboravio punjač? Na što je ona meni odgovorila... Znaš, apsolutno. Znaš što je ona odgovorila, misliš da odgovara njemu. Ne, ništa nisi zaboravio, sad ću da pogledam. A on je meni tvrdio i ubeđivo da je bio na tehnički pregled. Tako da smatram da je sve u dogovoru radio sa majkom. Da majka apsolutno sve njegove probleme zna, ali ga majka brani kao i svaka majka što bi branila svog sina. Brani neodbranjivo. Smatram da je ta žena, ta gospođa, njegova majka, nagovorila oca da se vrati u taj stan koji je porodični. Ona hipotetički kaže da nije istina, da sve to laže. Ti, Miljana, sve lažeš po njenoj hipotetičkoj priči i kaže da nikada ni otac ni majka njega se nisu odrekli niti ga odbacili. Samo su mu poručili da tebe sa njim u tom stanu ne pada im na pamet da te vide ikad u životu. I onda je njegov izbor bio da on ne ide kod roditelja zato što je tada bio sa tobom i nije želeo da ide sam, nego je prosto bio s tobom u paru. Ne, nije tačno, Darko. A da ga se nikad niko nije odrekao. Ne, to nije tačno. On od upoznavanja sa mnom ne razgovara sa ocem. Otac je ogorčen na njega, ljut. On je pričao meni da je... On ga je izdao. Pričala sam ti kod konkurentske firme šta je sve pričao. Kada nije hteo više novca da mu daje od onoga što je proneverio. Posle pronevere 250.000 eura. I istina je, i stoji mi za toga da otac neće da čuje za njega još... već 4-5 godina po njegovoj priči. A kako će Slavica i ostali Macanovići s tobom da reše to čim izađeš iz elite? Sa mnom nema šta da rešavaju
oni. Nisam ja bila u vezi sa njima. Ja sam bila u vezi sa njim. Sve što imam da rešim sa njim, rešit ću ovde, a to što, drago mi je što je gospođa počela i intervjue da daje izjave za novine, očigledno želi da bude deo realitija, pa shodno tome ja sebi mogu da dam za pravo da komentarišem njihov porodični odnos i apsolutno da iznosim istinu dok patološki lažov i činjenice, dok patološki lažov iznosi neistine i patološke laži o mojoj porodici, tako da jednostavno ja njegovu porodicu ni u jednom kontekstu neću spomenuti, osim kada me ti pitaš da ti odgovorim i naravno kada mi vređa porodicu i laže i izmišlja, da mu odgovorim zašto je loš sin, zašto je loš otac i zbog čega je loš brat. I na tome će se završiti. Nikada nećete čuti ni jednu uvredu za njegovu porodicu sa moje strane, to jest sa moje strane, kao što on izgovara patološke laži i tvrdnje, moram da naglasim, za moju porodicu. A to je da mi je majka ortodoksna kurva, citiram njegove reči, da se je ponišu, evo kaže pa je šire. Čujem ga, da. Da se je ponišu, da zaboravlja donji veš, citiram njegove reči, bele gaće, da je, mi tražimo noć u Ponišu, kao da je moja majka izgubljen slučaj ili kurva i ostalo, da je moja majka alkoholičarka, tvrdnje, znači, apsolutno sve, sve to je da bih mu dala na značaju i da bi ušao u raspravu sa mnom, jer on na drugi način nije mogao ni da uđe u reality, on je otišao iz našeg porodičnog doma, 3 dana se čuo sa mnom, sa mojim roditeljima, pričala sam apsolutno sve, ne znam ni čemu potreba da se ponavljam, ali očigledno moram jer je to večeras tema. Pričao sve da bi na kraju napravio Instagram nalog i počeo da pluje po mojoj porodici i meni. Hrani psa da te ujede, mislim da je iskoristio bio sa mnom, mislim da je i tekako gledao. I lepo ste ga i dugo hranili. Dugo, ali dobro, hranu ne prebacujem nikome. Živao je tu, spavao je u našoj kući, živao je sa nama, bio je prihvaćen od strane mojih roditelja, govorio mi je od strane njegovih roditelja da će sve na svoje da dođe, što se njegove majke tiče, otac nikada nije imao komunikaciju. A šta bi Slavici ti sada poručila? Šta? Šta bi ti Slavici poručila? Ja bih, apsolutno ništa, Darko. Poručila bih samo da ona zna istinu najbolje, da ona zna zbog čega njen sin ne razgovara sa ocem i koliko već dugo. Sada smatram da je on smišljeno sa majkom radio sve i bio kod nas, jer nije imao gde da bude, jer su ga tražili dužnici po Beogradu, čak ga je ista ta Slavica, njegova majka, odjavila sa kućne adrese da ne bi izvršitelji popisivali stvari u kući, pa smo ga mi prijavili na komšinicinu adrese, još uvek kod nas nije... Od tetke preveli kuću niste još, da. Tako je, tako je. Tetka je umrla pre 2-3 godine, tatina rođena sestra, i ne želim o tome da pričam, teško mi je. Tako da, Darko, apsolutno, zbog čega je ona svog sina odjavila sa adrese, zbog čega je živeo 1 godinu i 8 meseci kod kurve, zašto ga je kurva hranila, i apsolutno on, pričavši i govorivši takve patološke laži o mojoj porodici, govori apsolutno sve o sebi. Ja o njegovoj porodici neću ništa loše reći, to nećete čuti od mene do kraja realitija. Hvala ti. Tako i treba moj majici, zato što je verovala, zato što se mešala u moj ljubavni odnos sa Zolom. Smatrala je da ću uz njega da prebolim Zolu. I nekada roditelji, želimši najbolje svom detetu, izaberu ono najgore od njega. I nažalost, moram da kažem, ipak otac je mog deteta, ali Ivana Marinkovića, nema loši čovek, jer ljudi koji nemaju emocije prema svoji deci, nemaju osjećanja za svoju decu, da odu da ih vide ako ne žive sa njima, iako su razvedenim brakovima, to za mene ljudi nisu, to je ljudski šljam i otpad. I to je sve što imam da kažem. Tako da Darko može da priča ovde laži. Nikoga iz reality ja nisam tužila.
ja, ali sada će za svaku tvrdnju koju je izgovorio za moju porodicu biti tužan, iako gospodin zna da se ništa ne vodi na njega i te kako će snositi posledice za svoje reči, tako što će završiti tamo gde mu je mesto, u zatvoru. Zbog vređanja moje porodice, zbog izmišljotina, zbog, kako se to kaže, uvrede časti, izmišljotina i zbog neplaćenih alimentacija, ali možda ih posle ove sezone plati kada bude dobio svoje honorare, pa ne mora više da ide na suđenja za izvršitelje da mu dolaze kod kuće. Ja ništa ne krijem, Darko, što se mene tiče i mog života. Zna se da su izvršitelji bili za Sanju Stanković, što me je tužila, a svi je nazivaju ovde, pa i Anita, kako sam i ja nazvala, njih ne tuži, tužila je mene. Za onu od Marka Miljkovića iz Valjeva, znaš kada sam rekla da sumnjam da je u svađi sa Markom i za Happy televiziju, što sam otišla iz tog realitija. Apsolutno ni za šta više, izvršitelji nisu dolazili kod nas, Sanji je otplaćen dug, isto tako i toj Markovi bivšoj devojci iz Valjeva, tako da su izvršitelji bili isključivo zbog Happy-a i samo zbog Happy-a, a to što priča da se moj otac prevrtao, da su ga znojevi oblivali, da je zvao hitnu pomoć, ne znam više, od toliko laži i sam u sebe ne mogu da iskontrolišem da ispričam sve. Svi znaju, apsolutno, Darko. Izvini, ali može malo tiše, Kafić? Kafić, ali može malo tiše? Molim? Poponica. Laza, Laza. U ponedeljak žurka, ludnica. Evo, Darko, oni časkaju, pa ću ja. Evo, samo da završa, pa ću ja. Ništa, ajde, dovršim Miljana, pa da čujemo i Nenada. Završila sam, Darko. Znači, za svaku svoju izgovorenu laž i tvrdnju ovde biće tužen. Ja apelujem i ovim putem, molim i doktoricu Mirjanu Miladinović i moju porodicu, s obzirom da je rekao za doktoricu šta je rekao, da udara pečate, a doktorica je vrlo ugledna i bila je načelnica jedne ustanove u Nišu, da podnesu svi tužbu protiv njega, jer je apsolutno gram empatije nemam prema ovom čoveku, a da ne pričam danas što mi je pomerio sto kada sam htela da sednem i pala, a zna da imam operisan želudac i izvađenu slezinu i da sam operisala nogu, tako da toliko me mrzi i zna duša me mrzi, ne može da me podnese, a to mi je samo dokaz da sve što je radio... Za nauk, da, za dalje. Da, i da je odlično znao ko sam ja i da je sve u dogovoru sa majkom radio. I apsolutno ništa više, Darko, o toj personi. Na tvoja pitanja ću odgovarati. Hvala. To je to. Hvala, Darko. Nenade, slušamo te.